u našem sistemu je neodrživo su cene koje trenutno imamo, pogotovo ako znamo da cene na, na, na tržištu rastu, povećavaju se neverovatnom brzinom. Samo u novembru evo, struja je porasla sa 150 evra po megawatt času na preko 360, gasa 440 dolara na 1300, znači to je dva puta, tri puta, jednostavno je ovaj, neodrživo. Međutim, Država će nastaviti za da subvencioniše privredu i cenu struje i gasa i za domaćinstvo i za privredu.